Danas nastavljamo da radimo analizu grafika funkcije, s tim da ja neću raditi one funkcije koje su urađene u materijalima. Zato što su urađene u materijalima i ne vidim zašto bi ih radila. Na prvom parcijalnom prvi zadatak je iz indukcije, a ostali zadaci, znači imate jednu analizu grafika funkcije i onda imate ove druge zadatke gde će biti granične vrednost, definicijono područje, izvodi i to. Može biti da se odredi nula funkcije, znak funkcije, mislim to je sad već sve što smo radili do sada. U materijalima ima onaj jedan zadatak gde se nula funkcije određuje grafički. Jeste li skontali taj zadatak? Nismo. Jeste li znate koji je to zadatak? Aj, vidi, adi novih površina, zna koji je to zadatak. Idem se nađem ja u vežbama, u kojim bi to vežbama moglo biti? U ovima granično, ispitivanje funkcije, znači V4 pa nadalje. Dobro. Evo je, x plus ln od x na kvadrat minus 1. I piše kako se određuje nula funkcije. Kad se mora nacrtati, jeste, jeste, to je kad se mora nacrtati. Evo, okej, hajde sad ću ja da tu funkciju uradim, ali bih vas zamolila da bi vam bilo lakše da otvorite malo i neki grafički kalkulator. Ja sam radila u nekom koji sam stavila u materijale, one slike na poslednjim materijalima koje sam dodala. Znači one su urađene u tom nekom kalkulatoru, pa svejedno je koji uradite, eto taj meni bio zgodan. Znači, zadatak 2, vežbe 4. Okay. U tom zadatku definiciono područje se određuje jednostavno, onda se ispita da li je funkcija parna ili neparna, to je urađeno i sad idu nule i znak. Funkcija je f od x. Je jednako x plus ln od x na kvadrat minus 1. Nuli znak funkcije. Dobro, f od x je jednako nula za ovaj čitav izraz jednak nula, x plus. Ln. Samo moram da promenim bateriju još jednom. Od x na kvadrat minus 1 je jednako 0. Okay. E sad kako ovo možemo da rešimo? Pošto imamo logaritamsku i polinomnu racionalnu funkciju, to su funkcije koje su različitog tipa, logaritamska i polinomna, pa napišemo da je ln
ln od x na kvadrat minus minus 1 jednako minus x. Zato što će mi tako biti jednostavnije. X. Joj. Ništa, samo da promenim da još jednu bateriju, da vidim imam li neku bateriju s kojom će ovo raditi. Ili mi je do baterije. Ne mogu ni sa čim drugim pisati, mogu pisati samo ovom olovkom. Aha, mogu, imam nešto za pisanje. Minus x. Minus x, ok. I da bih se rešila ovog ln-a, eksponiram sve na e na sve. I levu i desnu stranu i dobijem e na ln od x na kvadrat minus 1 jednako je e na minus x. E na ln od nečega je to nešto, znači x na kvadrat minus 1 je jednako e na minus x. I sad, pošto ja znam jednu i drugu funkciju, mogu da ih skiciram. S leve strane mi je x na kvadrat minus 1, a s desne mi je e na minus x. Uzmem, napravim jedan koordinatni sistem. X na kvadrat minus 1 je jednako 0 za plus minus 1. Minus 1, 1. I ona izgleda nekako ovako, tu će biti minus 1 kad je x jednako 0, a u ovim tačkama je 0, u minus 2 će biti minus 2, to je 4, minus 1, 3. Minus 2 će imati vrednost 1, 2, 3. Pokušam otprilike da skiciram, to je to. Toliko će isto biti i u 2 i sad je nacrtan. To je dvojka, to je to. Ovo je x na kvadrat minus 1. A e na minus x, pošto e na x izgleda ovako, znači tu je 1, u 1 je e, ovako izgleda e na minus x, e na x. Ovde je e na minus 2, znači 1 kroz e na kvadrat, ovde je 1 kroz e, što je malo manje od jedne polovine. Onda će e na minus x biti suprotna od nje, znači ići će nekako ovako. Eto je. Ovo je e na minus x. I sad vidim da se te dve funkcije seku u nekoj tački koja ima vrednost između 1 i 2. Ne moram da znam da je odredim. Napišem da je to x 0. I napišem x 0 pripada intervalu od 1 do 2. E sada, gde mi je f od x veće od 0? F od x je veće od 0. Znači, kad bih stavila svuda ovde veće, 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 znači gde mi je grafik ove leve funkcije iznad grafika desne funkcije. Stavit ću crvenim, f od x veće od 0, veće, tu veće, tu veće, ne kod ovoga, nego, znači i ovde veće. Pa znači, tamo gde mi je grafik od x na kvadrat minus 1 iznad grafika od e na minus x, tu mi je f od x veće od 0. Znači, f od x je veće od 0 za x na kvadrat minus 1 veće od e na x, odnosno od e na minus x. Grafik leve, grafik
od x na kvadrat minus 1 je iznad grafika e na minus x, a to je za x pripada od x 0 do plus beskonačno. I sad, pošto je definicijono područje do minus 1 i od 1 do plus beskonačno, znači da će biti f od x manje od 0 za x pripada od minus beskonačno do minus 1, unija od 1 do x 0. I to je to. To su nule i znak funkcije. Ok? Je li u redu? Sve ok. Kod ove funkcije su nam ostale, znači urađene su u materijalima granične vrednosti. Ima, nema HA, ima VA, ima VA. I možemo sad za ovu tačku da uradimo stavke 5 i 6 pa da nacrtamo grafik funkcije. Znači 5 bi bilo intervali monotonosti. Pa nam treba f' od x. F' od x je jednako izvod od ove funkcije, znači izvod od x je 1, plus izvod od ln-a je 1 kroz argument i puta, pošto je složena funkcija, pošto argument nije x, nego je x na kvadrat minus 1, puta izvod od argumenta, znači izvod od x na kvadrat minus 1, pa je f' od x jednako 1 plus 2x kroz x na kvadrat minus 1. I da bi odredili nulu prvog izvoda, zgodno nam je da napišemo f' od x je jednako x na kvadrat minus 1, imamo x na kvadrat plus 2x minus 1. Treba da odredimo nulu, znači f' od x je jednako 0 za x na kvadrat plus 2x minus 1 jednako 0. I sad izračunamo x1, 2. x1, 2 je jednako čemu? Čemu je diskriminanta jednaka? B na kvadrat je 4 minus 4ac biće plus, biće koren iz 8. Je li tako? Diskriminanta je 8. Ajme, izračunajte x1, 2. Pa izračunajte mi. Kako može biti 4 korene iz 2, to mi nikako nije jasno. Minus b plus minus koren iz 4 je c. D nije 0, Mirza. D je b na kvadrat minus 4 je c, ali ovde imamo minus 1. Ne može ti d biti 0 nikako.
je 8, dobro. Ajmo, x1 je minus 1 minus. Hajte mi brzo izračunajte x1 i x2. Tu je minus 10. Ne može nikako biti minus 10. Ne može biti ni 6. Otkud ti minus 4? Denijale, otkud ti minus 4? Tako je. Minus 1 minus koren iz 2 i minus 1 plus koren iz 2. Minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Minus b je minus 2 plus minus koren iz b na kvadrat 4 minus 4 puta minus 1 plus 4, 8 kroz 2. 8 je 2 korena iz 2. Sve kratimo sa 2 i dobijemo minus 1 minus koren iz 2 i minus 1 plus koren iz 2. Okay. Ovo nam je prvi izvod, treba nam znak prvog izvoda. Minus 1, minus koren iz 2 je sigurno manji od minus 1, jer ovde imamo minus 1 i plus 1 tačke. Znači imam minus 1 minus koren iz 2 i imam minus 1 plus koren iz 2, što je koliko? Plus onaj 41. 0,41. Znači ovde je minus 1 plus koren iz 2 i to je manje od 1. I imam 1. Aha, ok. I onda ovde imamo ovaj kraj. Znači, ova funkcija je jednaka nuli u te dve tačke. Pošto je uz x na kvadrat plus, to je funkcija koja je nasmejana, to jest konveksna, pa je njen znak plus, minus, minus, plus, plus. X na kvadrat minus 1 je jednako nuli u minus 1 i u plus 1, pa je znak plus, plus, minus, minus, plus. E, ali naša funkcija nije definisana između minus 1 i 1, to je definicijono područje za one koji su gledali funkciju, pa će znak biti znači plus, minus, ovaj znak nas ne zanima, plus. Tu funkcija raste, funkcija opada i ovamo funkcija raste. Ima li funkcija minimum ili maksimum? Ima maksimum u tački, jeste, bravo, minus 1 minus koren iz 2 i f od minus 1 minus koren iz 2. Gde mi je f? Minus 1 minus koren iz 2. Pa onda imamo plus ln od minus 1 minus koren iz 2 na kvadrat minus 1. Jeste. I ovo je 1. Minus 1 je 0. Plus 2 korena iz 2 plus 2.
Znači, bit će f max je minus 1 minus koren iz 2 plus ln od 2 koren iz 2 plus 2. Nek mi neko brzo izračuna ovo. To je približno jednako čemu? Koje vrednosti? Hajte brzo. Četiri zarez 82. Okej. A ovo je približno jednako, znači, 3,41. Je li tako? Minus koren iz 2 sa minus ispred. Da bi znali da je nacrtamo. Ostaje nam da izračunamo drugi izvod ove funkcije. Možemo ga računati odavde. Odavde zato što je jednostavnije, zato što će ovo biti 0. 6. Intervali konveksnosti. Opa, konveksnost. Znači, izvod je 0, izvod samo do ovoga 2x kroz x na kvadrat minus 1. Prim, pa će f drugo od x biti jednako, izvod od 2x je 2, što množi x na kvadrat minus 1, minus 2x puta izvod od x na kvadrat minus 1, prim, kroz x na kvadrat minus 1 pa na kvadrat, ovo je isto 2x, znači f drugo od x je jednako 2x na kvadrat minus 2 minus 4x na kvadrat, izvod od 1 je 0, izvod od x je 2x, kroz x na kvadrat minus 1 pa na kvadrat, f drugo od x je jednako minus 2x na kvadrat plus 1 kroz x na kvadrat minus 1 pa na kvadrat. I ova funkcija bi trebalo da je stalno konkavna. Sve je ovo uvek plus, ali ovde imamo minus ispred. Sad ja nemam gde da nacrtam, hajte ovo ću da smanjim,
Znači ovo je stalno veće od nula, pa ovdje možemo da napišemo da f drugo od x manje od nula za svako x pripada df. Ok. Mogu to da izbrišem, da napustam funkciju. Ako otvorim drugi, onda će mi se ovaj zatvoriti. Ne mogu da raširim, nemam gdje da nacrtam. Okay. Zapamtite mi, znači treba mi samo ovaj maksimum. Minus 3,41 i 4. Nisam sigurna da je ovo dobro izračunato. Ova vrednost da je dobro izračunata. Ovo. Zato što bi funkcija tu trebalo da je negativna, trebalo bi da je manja od nula, a vi ste dobili da je 4,82. Hajde nek mi neko ponovo izračuna ovu vrednost. Hajde izračunat ću ja. Ovaj ln je 1,57 minus 1 minus 1,41. Ova vrednost je minus 0,84, recimo. Ovdje. Izbrisat ću ovaj tu deo. Ok. Pomoću gumice. I tu ću nacrtati grafik. Znači, uporedite zadatak sa onima što piše u materijalima. Definicijono područje je određeno u materijalima. Nema horizontalnu, ima dve vertikalne. Ima nulu tu, x0. Ovo je VA, x jednako 1, ovdje je x8, 0, Y ose 1 i minus 1, ovo je VA, x jednako minus 1. I tu funkcija ima minimum u minus 1 minus koren iz 2 i ovdje je minus 1, znači ovo je tu f minimum. Izgleda ovako. A ovdje je funkcija, znači stalno je konkavna, izgleda nekako ovako. I funkcija se zove f od x je jednako x plus ln od x na kvadrat minus 1. Smanjimo i to je to. Ups.
povećamo i to je to. Znači imamo, mora imati jedinicu na pozitivnom smeru svake ose, mora grafik imati nulu i mora imati obeležene ose. I to je to. Ok? Ja, super, jeste uslikali? Ok, mogu novi. Aha, sekunda samo. Jeste uslikali? Imamo još jednu funkciju, onda ćemo da bežimo. Da uzmemo funkciju f od x. Je jednako ln x minus 1 kroz x plus 1. Ok. Definicijono područje se određuje iz uslova da je argument logaritmske funkcije veće od nule. Mislim, znamo ga na pamet, ali nije bitno. X minus 1, x plus 1, minus 1, 1, ne sme da bude minus plus plus, minus minus plus, plus minus plus, x pripada od minus beskonačno do minus 1, unija od 1 do plus beskonačno, ok. Parnost funkcije. Proveravamo, pošto je sad ovo definicijono područje simetrično u odnosu na koordinatni početak, onda proveravamo parnost. F od minus x je jednako ln samo da vidim kako glasi funkcija minus 1. Minus x minus 1 kroz minus x plus 1. Ne treba mi, ovo je zagrada viška. Umesto x stavljam minus x. Pa će to biti jednako. Minus ln. Minus x plus 1 kroz minus x minus 1, pa se minus i minus krate. X plus 1 kroz x minus 1, a to je obrnuti razlomak od onog razlomka gore. Pa će biti jednako. Ln 1 kroz ovaj razlomak. To je jednako ln razlomak na minus prvu. A to je jednako minus ln x minus 1 kroz x plus 1, jer ovaj stepen pređe ispred logaritma. I to je jednako minus f od x, što znači da je funkcija neparna. Ok. Znači, pošto f od minus x
jednako minus f od x, ova funkcija je neparna. Dobro, imamo stavku 3. Ovo ne tako, nego ovako. Nula je i znak funkcije. F od x, ovo znamo, jednako je nula za ln x minus 1 kroz x plus 1 jednako 0, znači logaritam je jednak 0 kad mu je argument jednak 1, x minus 1 kroz x plus 1 jednako 1, odnosno x minus 1 kroz x plus 1 minus 1 jednako 0. Svedemo na zajednički i dobijemo x minus x minus 1 minus 2 kroz x plus 1 jednako 0. Odavde tražimo i 0 i znak, međutim, pošto je brojnik, minus 2 je različito od 0, različiti od 0, funkcija nema 0. Znak određujemo iz ovog razlomka, znači znak minus 2 će biti stalno negativno, x plus 1. I moramo voditi da računa o tome da funkcija nije definisana između minus 1 i 1. X plus 1 će biti 0 u minus 1, znak je minus plus plus, ovdje je znak stalno minus. Tu funkcija nije definisana. Znak je plus pa minus. To je znak f od x. Mirza, šta hoćeš da pitaš u vezi parnosti? A to je jedan kroz dobili zato što smo pametni. Nije to izvod od ln-a, nije to izvod. Nego smo vidjeli da je ovaj razlomak u stvari inverzan onom gore razlomku. X minus 1 kroz x plus 1 i kod funkcije ovdje x plus 1 kroz x minus 1. Pa je to jedan kroz ovaj razlomak. Jel tako? Kad bi bilo 1 kroz 1, to je jednako. Ok. Okay. Asimptotsko ponašanje funkcije. Limes, znači sad imamo limes u minus, beskonačno, minus 1 s leva, 1 s desna i plus beskonačno. Limes kad x teži plus minus beskonačno, ln x minus 1 kroz x plus 1, kada podelimo sa x i brojnik i nazivnik, dobijemo da je to ln 1, jednako 0, pa je horizontalna asimptota y jednako 0, odnosno x os. Limes, to više nije ni zanimljivo koliko puta smo ponavljali ovaj postupak. Limes, kad x teži minus 1 s leve strane, ln x minus 1 sa x plus 1, minus 1 minus 1 teži minus 2,
Minus 1 plus 1 teži nuli, ali minus nuli. Pa je minus 2 kroz minus 0 plus beskonačno. A ln x kad x teže plus beskonačno, jednak je plus beskonačno. Taj limes. Imamo limes kada x teži 1 s desne strane. Ln x minus 1 kroz x plus 1. 1 i 1 teži 2, ovo teži 0 plus 0, pa to teži sve zajedno ln 0 plus, znači kad argument teži 0 plus 0, a onda je to jednako minus beskonačno. Funkciju ima vertikalnu asimptotu x jednako 1 i ovdje ima vertikalnu asimptotu x jednako minus 1. Ok? Kako sam ovo dobro uradila sve? I tu imam prostora za prvi i drugi izvod. Pokušat ću do ovde da završim, do dole mogu da skiciram funkciju. To ću da skiciram. Pet je monotonost funkcije. Znači, f od x, ovo je f od x. F prim od x je jednako izvod od logaritma, ali složene funkcije, znači 1 kroz ovaj količnik. Puta izvod količnika. F od x je jednako x plus 1 kroz x minus 1 puta x plus 1 na kvadrat, pa će se kvadrat i ovaj x plus 1 pratiti. Izvod od x minus 1 je 1, x plus 1, minus x plus 1 bit će 2. F prim od x. Evo sad ću samo da završim izvod. 2 kroz x minus 1 što množi x plus 1. X teži, aha, denijale, znači limes, logaritamska funkcija, crtala sam je 1000 puta, morate je naučiti, znači logaritamska funkcija izgleda ovako. To je ln x, x 1, 0, y. Znači, kad x teži limes, kad x teži plus beskonačno, ln x je jednak plus beskonačno, a limes kada x teži nuli s desne strane, jer drugde nije definisano, ln x je jednak čemu? Denijale, čemu teži funkcija kad se x približava nuli? Kako se ponašaju vrednosti od ln x? Postaju sve manje, jel da? Kako 1? Kad se x približava nuli, ln x postaje sve manji i manji. Denijale, ln x teži u minus beskonačno. Ln od 1 je 0, ali funkcija ln x nije definisana u nuli. Kad se x približava nuli, ove vrednosti teže u minus beskonačno. To moraš znati, to je nešto što ćeš morati da naučiš. I sad treba da odredimo znak prvog izvoda.
Znači, dvojka je stalno pozitivna, različito od nule za svako x iz definicionog područja. Zavisi od ovog x minus 1 i x plus 1. X minus 1, x plus 1, f prim od x, f od x. Minus 1, 1 i nema ništa drugo jer nam ne treba. Ne sme da bude minus minus plus, ne sme da bude minus plus plus, plus minus plus, ali funkcija nije definisana između minus 1 i 1, pa zbog toga je prvi izvod stalno pozitivan, pa znači funkcija stalno raste. Okay. Šesta stavka nam je konveksnost. I tu ponovo možete da izračunate ovaj izvod, znači ovo da izmnožite f' od x. Ili ne morate, znači 2 kroz ovo je x na kvadrat minus 1. Onda će biti f drugo od x je jednako. Ja ću ga uraditi kao izvod složene funkcije, minus kvadrat minus 1 kvadrat. Ovde koristim, znači da ako je izvod od x na alfa jednako alfa x na alfa minus 1, crveni, to ću staviti crveni. Onda je izvod od x na minus prvu jednako čemu? Minus 1 puta x na minus minus 2, znači minus x na minus 2, a to je jednako minus 1 kroz x na kvadrat. To koristim. Samo što je ovo složena funkcija, pa još pomoći. Pa idemo znak drugog izvoda i ja ću samo to još da uradim. Imam minus 4x. Uzet ću, stavit ću ovako, imam minus 4. Može minus 4x, valjda vas neće zbuniti. Imam nazivnik koji je stalno pozitivan. Znači imam minus 1, 0, 1, ok, ovome će znak biti plus, plus, minus, minus, zato što je ispred x-a minus, ovo će stalno biti plus, znak f drugo od x i kako će izgledati f od x. Između minus 1 i 1 funkcija nije definisana, pa nas to i ne zanima. Znak je plus, minus, ok, plus, minus. Tamo gde je drugi izvod pozitivan funkcija je konveksna, srećna, tamo gde je drugi izvod negativan funkcija je konkavna, tužna. I sad mogu da uzmem i da nacrtam. Ostao mi prostor, sam ću ovo da podignem, pošto imam još. Uf, sad ne mogu da nacrtam pravu liniju.
y osa, x osa. X jednako 1 VA, x jednako minus 1 VA, minus 1, 1. Vi zamislite da su to iste tačke i znak mi je bio, funkcija je pozitivna pa negativna, stalno je rastuća, ima ove dve asimptote, znači trebalo bi da izgleda ovako i ovako. To je f od x jednako x ln od x minus 1 kroz x plus 1. Samo je falila još jedinica na ovoj osi. Okay. Jesam se pogodila, jesam, neparna je, simetrično je. Da, evo, možete uslikati. Gotovo je. Znak je plus pa minus. Funkcija je stalno rastuća, ovde je konveksna, ovde je konkavna, sve mi se slaže. Minus 1 ide u plus beskonačno, kod jedinice ide u minus beskonačno i to je to. Okay. I možete da bežite na drugi čas. Jel imate još nekih pitanja? Znači, morate naučiti logaritamsku funkciju kako izgleda. To bez daljeg morate. Nema više pitanja da se ja odjavljujem brzo. Jok.